Voditeljka Dalila Dragojević sinoć je u emisiji Pitam za druga ugostila bivšeg zadrugara Baneta Đokića, rođaka Ane Ćurčić. Dalila je u jednom trenutku ostala sama pa objasnila zbog čega je on napustio emisiju. Naime, kako je voditeljka objasnila, Banetov poznanik, čiji inicijali, kako je navela, glase VM, izazvao je incident zbog kog je sa lisicama na rukama odveden, a Đokić je morao da da izjavu. Nisam nasmejana iz razloga što se desila strašna stvar. Kada kažem strašna stvar, zaista tako i mislim. Moj gost nije sa mnom u studiju iz razloga što dok smo mi bili u emisiji i dok smo komentarisali situacije koje se dešavaju u eliti, osoba koju sam pominjala na početku emisije, radi se o osobi koja je došla da napravi problem na televiziju zbog gostovanja Baneta Đokića u mojoj emisiji, gde se lažno predstavio članovima obezbeđenja da on gostuje u mojoj emisiji. Međutim, kada su me pozvali, ja sam rekla da je Bane Đokić moj gost i da osoba pod inicijalima VM nema nikakve veze sa ovom emisijom. Bane je sproveden na drugi ulaz kako bi ušao pod kompletnom zaštitom Pink televizije i tako je svoj automobil parkirao, gde inače ne parkiraju gosti, ali su čelnici dozvolili baš iz razloga što je taj dečko čekao na glavnom ulazu da parkira kod automobila gde su Pinkovi automobili, to je službeni parking. Pričala je voditeljka te nastavila. Dok smo bili u emisiji, Banetov poznanik je otišao do njegovog stana, verovatno od kojeg je imao ključ, uzeo ključ od Banetovog automobila, vratio se na Pink, ušao na službeni parking tako što je preskočio ogradu, seo u njegov automobil i slupao ga totalno. Ne samo što je slupao Banetov automobil, slupao je i vozila od Pinka. Nakon toga se desilo da je došla policija, odveli su njega sa lisicama na rukama, a Baneta su izveli iz emisije da da izjavu. Ovo što se desilo večeras gde smo smatrali da je njegov poznanik ili fanatik, ovo nije trebalo da se desi. Cela televizija je sada izložena bespotrebnim situacijama i sve to bespotrebno urađeno. Taj problem treba da se reši na civilizovan način, a ne da pokušaš da ukradeš automobil i samim tim i sa tom krađom naštetiš i drugim automobilima i dovedeš televiziju u neprijatnu situaciju. Tako da Bane nije u emisiji, da li će se pridružiti u ostatku večeri vidjet ćemo jer daje izjavu policiji zbog svega što se dešavalo, rekla je Dalila. Đokić se potom vratio u emisiju vidno iznemiren. Vilica mi je ukočena i straumiran sam, vratio sam se u emisiju iz zahvalnosti prema čelnicima. Loše se osjećam, auto mi je uništen. Žao mi je što je osoba ukrala moj rezervni ključ, uradila ovo na televiziji. Nek smo svi živi i zdravi, pusti auto, ali šokiran sam. Odakle smelosti da tako nešto uradiš? Naduvao je 3 promila alkohola u krvi i odvežen je na VMA. Rekao sam ti na početku emisije mogu da očekujem svašta. Nije on naivan, spreman je na sve. I svašta i čovek koji, da li on prezaljubljen, premotivan ili bolesno ljubomoran, ne znam, ne znam. Gde živim, ne mogu da verujem, rekao je Bane. Pisao mi je poruke, slikao ulaz televizije. Dalila ga je pitala šta će da uradi sada. Ne znam, ovo je jedna vrsta proganjanja. Ti znaš da je on išao u neku emisiju i svašta govorio o meni, ali on mene unakazio tom emisijom. Poslao sam im mailim i rekao da je to nije lepo, jer on pije svakodnevno i nisam shvatao to za ozbiljno. Lupao mi na vrata, imam video snimke kad mi je dolazio kući. Trenutno osjećam sramotu, rekao je Bane koji je briznuo u plač.